Uzeo sam obična Minecraft srca i pretvorio ih u smešna. Moj zadatak je da sakupim svih 10 srca i probam da pređem Minecraft. A vi ljudi, ukoliko želite gledati još ovakvih videa, obavezno ostavite like i obavezno ostavite subscribe. U prošlom videu smo uspjeli 3 lajkova, a sada hajde da probamo 6. Znam da možemo. Okej, iguana, moramo da prođemo sve materijale za ovo ovdje srca, tako da, slušaj me. Ti idi, znači traži dirt, ja ću da nam uzmem drva i da probam da nam pronađem srce. Znači ovo ljudi ima da bude neverovatno. Okej, okay, gledaj si na svom zadatku. Ali Uksi, sa čime da lomim drv? Svi što da se lomim da ide brže? Shovel? Pa shovel, ali uzmi kako se zove, treba nam oko 12 dirta nam treba. Da, mislim da će nam tačno trebati 12 dirta kako bi napravili ovo srce. Tako da ljudi, uglavnom, prvo srce koje pravimo jeste stupid heart. Kako ćemo ga napraviti? Pa vidjet ćete sada i sami. Znači potrebno je da uzmemo ovako crafting table, da postavimo ovako ovdje 5 dirta i u centar ide srce. Sad sigurno pitate Luksi, kako ćeš nabiti srce? E, pa sad ću vam pokazati bukvalno, pogledajte, ovako ovo izgleda i stupid heart se pravi tako što moramo da ubijemo neku svinju kako bi nam dropala srce. Ok, iguana, gledaj, ja ću tebi napraviti ovako jednu sekiru, isto također da ti imaš. I slušaj, i traži što više svinja da možeš u ovom selu i ubija ih, treba nam da dobijemo srce. Evo ti prvo ovo, brate moj, drži. Šta? Okay. Evo ti ovo. Ne, ti su za 7, treba nam dirt. Ok, ne veze, nabavit ću to ja. Tako da ništa, ajde ubijaj ove svinje. Ok, ja idem redom i bukvalno se nadam da ću da dobijem srce od jedne. Ok, ništa od ovoga. Dobio sam srce! Oh my god, već sam dobio srce od jedne. Ubijem se čez svinja, koliko treba ubijem svinja? Pa ne znam, dropuju random. Ok, ako sam ja toliko sreće, dropovat ćem još jedno srce ono za tebe. A ne, nisam dobio, znači treba tačno da imamo znači dva srca kako bi napravili ovo, znači ja već imam jedno. Ok, ja nisam nikakve sreće, bukvalo nema šansa ti pronađem drugo srce. Ok, to je to, imam dva srca, alo, evo ga. Ok, okay, ja imam dva srca, tako da će nam ja napraviti. Ok, gledaj. Ok, gledaj, jel viš ovo srce koje ja imam ovdje kod sebe? Vidim, to je kao jabuka, tako? Bukvalno, ok, tako da, ajde, sada ću da uzmem, znači treba nam 10 dirta kako bi napravili ovo srce. Ok, evo, ja znači 5 imam, 6, 7... Ok, 8 i evo ga 10 ovdje imam. I idemo brzo da se vratimo kod crafting ono tabla i idemo da napravimo ova srca. O, to, nice, ok, ništa. Imamo sad to jedno, srce tvoje, i ja ovdje imam svoja dva, tako da idem da napravim za sebe ovako jedno i idem odmah i tebi da napravim. Ok, evo ga, izvoli ovaj stupid heart i ono što treba da uradimo jeste da ga pojedemo. Ok, srećno iguana i da vidimo... Ok, znači ja sad imam ovaj stupid heart, imam dva srca. Što, ima dva srca? Da, zato što je to stupid heart i bukvalno zbog njega, ono, sad svi mobovi kojima priđemo će da polude. Tako da, ajde nađemo neke svinje da ti pokažem. Ok, evo vidi ovdje ispred ship. Ok, gledaj sad ovo. Znači, ja ću da je priđem i da je udarim i gledaj što je se dešava. Pogledaj kako se okreće u krug, totalno se zbunila. Ajde, ja ću villagera priđem da vidimo, villager. Ok, ajde udari ga. Pogledaj, polude, totalno. Dođi. Ok, ajde. Oh my god, pogledaj odleto gore. Pogledaj odleto gore, ne mogu da verujem. Gledaj ga te. Gledaj ga te, ok, bukvalno je odletao skroz gore, ja ne mogu da verujem, znači, bukvalno, svakog kog napadnemo, znači, ima da mu se dešavaju ovako neke ludnice i neće biti dobro, ok, aj gledaj, priđe ovoj ovci, mamo, prati me. Dolazi. Ok, znači, sad ćemo da priđemo i gledaj sad ovo, ima da ju udarimo i gledamo, ovo krenulo se napako, ne mogu da verujem, ok, to je to, i za malo da je odletala gore, ok, idemo da vidimo koje nam je sljedeće srce. Ok, idemo ovdje u crafting i sljedeće srce nam je Gogi Heart, za to nam treba staklo i treba nam iron, znači zapravo je dobro što je iguana uzeo ovaj sand i iron ćemo da nađemo tako što ćemo da ubijemo iron golema, i to će da bude malo zeznuto, s obzirom, pa morat će da ode, s obzirom, da će nam trebati iron ili možemo da idemo u neku pećinu ukoliko je pronađemo, tako da ništa, slušaj me, ti idi nađi kamenje, znači donesi nam 10 kamenja, ja ću da probam da ubijem iron golema, znači napravi malo bolji kako se zove pickaxe i to je bukvalno to, a sada ja idem da probam da ubijem ovog ovdje ludaka, ok, sad ću da ga udarim, ok, idemo gore 1, 2, 3 ovako i on se sad vrti u krug, jel ne znam ili možda mi udari on uopšte, ok, sad sam ga okrenuo naopako, ok, to je to, dobro se držim. Ok, čekaj, probat ću da gubim, mislim da će da bude to, odleto je gore, jer ne mogu da verujem, ok, čekaj sad da padne. Koliko si nabavio kamenja? Čekaj, pravim PX. Ok, dobro, ja ga čekam da se vrati, on će se vratiti, on bukvalno stoji samo gore.
Bukvalno nek se vrati, on je previše gore. Ništa, čekat ćemo ga da se vrati kad mu prestane taj efekat. I da, definitivno nema šanse da ubijemo ovog Iron Golema. Prvi kamen smuzo, idemo dalje. Okej, top, nice. Si naošta, brate moj, kao što vidiš, 9 kamenja, brate moj. Okej, drope mi. Znači, gledaj, pošto si mi ti dao, ovaj sad ode pjesak, moću da napravim staklo i to će da bude lagano. Okej, ništa, znači pravimo ovako jednu pećnicu, okej, to je to. Stavimo je ovako ovde i sad idemo da ispržimo ovo ovde staklo i ove ljudi, Iron Golem se još nije ni vratio, tako da mislim da će moramo da idemo da kopamo. I ja ne znam kako će to završiti i zašto se ovaj Iron Golem ne vraća, ja stvarno ne mogu da verujem. Tako da, ništa gojena, idemo mi u mine pa da probamo da pronađemo Iron koji će nam biti potreban. Okej, gojena, našao sam ovaj ravin i sad treba da se spustimo dole, ok, pratim, ali imamo samo dva srca što je malo zezato. I trebamo, nema vodu, znači trebamo da probamo da nađemo iron i mislim da sam vidio ovdje iron. Ok, to je to, ja imamo ovdje iron, što je jako, jako super, tako da ajde pokupit ćemo ga odavde. Znači bukvalno ga uzmi, treba nam da imamo jedno 3-4 komada, ok, ajde vidimo ovako. Ok, imamo 4, aj, bukvalno ćemo uzeti sve odavde što ima i onda će nam bude bukvalno sve ono lakše. Ok, to je to, ajde popit ćemo se ovdje gore. I bukvalno mislim da je to to, mislim da imamo sad dovoljno ovaj Briarona, napravimo ovaj Gogi Heart. Tako da, ništa, idemo da se vratimo sada skroz gore i da uzmemo na staklo koje je sve ispečeno. Da li si ti realan da si zrušio ovaj ovdje furnace? Aj, bukvalno, dropaj mi samo, znači bukvalno se ovdje zezamo 100 godina da napravimo ove heartove i ti uzmeš i srušiš furnace. Jer evo gdje veram, zašto si tako bukvalno... E, ali nemam coal nemam. Nemam coal, najveze, ispeći ćemo sa ovim budom, tako da će da bude 100 puta lakše. Tako da viš šta, uzet ćemo koliko od njemu kamenja, imam sam. Ok, nemoj da ga diraš, pusti ga nek spava. Ok, ništa, ajde, stavljamo da nam se prži ovdje ovaj raw iron. Bum, nek se prži, ne mogu s ovim, moram s ovim. Ok, to je to, nek se on pravi, a mi idemo da napravimo ježeru peticu kako bi mogli da ispečemo staklo. Ok, upravo sam se probudio i idemo da vidimo da li nam se, i zašto ovaj villager, aha, zbog ovog našeg srca ide ovako napako. Imamo 7 irona ovdje, imamo 3 stakla, što je ok, znači trebamo samo čekamo još jedan da se isprži. I da li se iron naš golem vratio? Mislim da se on iron golem nikada nije ni vratio kada je otišao odavde. Ok, znači 2 iron ingota ovako, pravimo ovako duplo i bum, to je to, imamo 2 Gogi Heart. Ovaj Gogi Heart kaže grants the ability to summon Gogi. Ok, sad kad to je jedan lik iz crtanog, i sad kad pritisneš broj 1 na tastaturi, trebalo bi da se stvori. I zašto se nije stvorio, gdje, kaže press, šta nam je rekao da pritisnemo ljudi, nisam vidio, zašto me ovaj prati, zašto me ovaj prati bre čovječe, nek se pomeri bre tamo od mene. Ok, iz nekog razloga neće da mi se stvori Gogi, aj čekajte da vidimo, znači kaže press 1, stiskam 1 ali neće. Iz nekog razloga imam ovaj Gogi Heart, ali Gogi ne želi da se spawnuje, tako da, ajde da vidimo koje je sljedeće srce ovdje. Childish Heart Iguana. Shrinks when you hurt, grow when you eat. Treba nam da imamo 5 raw pork chopa i treba nam jaje od kokoške. Znači gledaj, imamo ove pork chope, samo nam trebaju jaja. Jaja ćemo da prođemo tako što ćemo da pratimo neku kokošku i molit ćemo se bukvalno da nam dropa neko jaje. Tako da, hajde da vidimo da li ovdje ima kokoške. Ok, znači ti traži jednu kokošku i ja ću tražim drugu. Ok, Iguana, ja pratim ovdje jednu kokošku, znači trebaš i ti da pratiš jednu kako bi... dobili jaje, jer nam treba za sljedeće srce to. Okej, ima jaja ovdje. Okej, to ja imam jedno, ili ti imaš jedno? Hvala mi, ja sam to uradio, brati moji. A? Ja sam sneo jaja. Ti si sneo jaja, aha, dobro, okej, ništa. Ajmo da pravimo sad ovo sljedeće srce. Znači, imamo sve što nam je potrebno ovdje. I sada, bukvalno samo trebamo da napravimo ovo jaje. Mislim da će to da bude okej. Tako da, ništa, ajde, idemo ovdje. Okej, to je to. I pravimo ga ovako. Ok, childish heart grows when you eat. Imaš 2 jaja, čovječ, ok, to je top. Ništa, idemo ovako. Childish heart, ok, bacamo i sad trebaš da pojedeš ovo. Ok, ja jedem. I šta se dešava? Nešto mi se stvorilo ispred face. Ok, Gwena, na šta? Na šta? Ne onda ubiješ. Ne, neću ubiti, ja ti pokažem nešto, dođi. Ne mogu poginem, je li tako? Ne, nego si premali, aj mene udari, aj mene udari. Ja, Bekovićki sam. Ne mogu da verujem glavu, znači fore je, sačekaj, stani, nemoj se udaraš, stani, bit ćemo bukvalno premali, bukvalno ćemo biti premali, znači gledaj, fore je sljedeća, svaki put kad udarimo ti mene ili ja tebe, padamo dole, a ukoliko
jedemo, rastemo. Tako da to je caka što se ovoga tiče, da znaš. A šta da jedemo, Luksi? Imamo da jedemo hranu. Okej, okay, ništa. Koje je sljedeće srce? Ajde vidimo što imamo sljedeće još od srce. Imamo Dodge Heart. Treba nam Bones i treba nam Bucket of Dodge. Znači, slušaj, trebamo da idemo u mine. Kako ćemo da idemo u mine ovako mali? Bukvalo ja ne znam kako ćemo da izvedemo. Jesi porasto, Luksi, vidi? Ja sam pojao malo. Jesi, porasto si, porasto si. Okej, okay, gle mene. Porasto sam malo, jesam, to je to. Znači, ništa, gledaj, skupljamo sad da odemo dole u mine i da probamo da nađemo skeletone, da bi probali da dobijemo ovaj Dodge Heart, šta god da on bio. Tako da ništa, ajde ovako ćemo. Uzimam oak log i pravim sekiru i napravit ću nam poštit da imamo, s obzirom da ćemo sad da, ono, bukvalno udaramo se sa svima. Pa zašto ćemo se udarati sa svima i da blokiramo onda, da blokiramo, zašto se napravi ovako shield? Ok, pravi svak shield. Da možemo da blokiramo udarce, tako da znaš čisto ono, da budemo u oprezu i trebamo da nađemo i dodge. Znači treba nam, treba da nađemo i kerovak, izvija se. Ok, to je to, ništa, aj pravimo ovako shield, ok, nice. Pum, to je to, evo ti jedan shield, stavi ga samo u drugu ruku i to je to. Idemo dole u mine. Luksi, ovdje je previše mračno, brate moj. Ok, meni je dan, ali ja vidim jednog skeletona i ostao sam na jednom srcu. Ostao na jednom srcu, čovječe, ja ne mogu da verujem. Ok, ostao sam na jednom srcu. Jel imaš ti hranu neku, ja nemam ništa da jedem, sad trebam da ubijem ovog skeletona. Ok, to je to, baci mi. Gdje je sad ovaj skeleton, nemoj samo da mu udari, ja ga ne vidim odakle me gađa. Aha, evo ga ovdje tačno ispod nas. Ok, čekaj, on me neće vidjeti, ja mogu da ga gađam odavde. Ok, to je to, daj nam bones, molim te. Mislim da mi je dao bones. Imam jedan bone, imam jedan bone. Dva helta, oh my god, ovdje ima previše mobova, ovdje ima previše mobova. Ne znam, trči, bukula sam prebali, ne mogu da, creeper će da eksplodira. Eksplodira creeper, joj, ti si umro, oh my god, ja ruke verujem. Ok, ništa ljudi, idemo da rađemo sve ovdje što nam je potrebno, pa se odmah vraćamo, rađu sam heart, ja mislim da to tebi ispo. Creeper, ne, umro sam, ok, ništa ljudi, idemo samo da rađemo ove bonovi, da provamo da rađemo kerove. Ja sam zbago ovdje koliko sam mali. Ok, čekajte, samo da izađem. A, to je to, ja sam premali i ne mogu da trčem koliko sam mali ljudi, ja se čak ni ne vidim. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem, ne znam ja, gdje si ti, bukvalno sad morate rađem. Čekajte, moram da teleportujem iguanu do mene, ok, to je to. Ja sebe ne vidim, apsolutno, bukvalno, znači jedva čekam samo da jedem nešto, zato što sam ja zbago koliko sam sitan, jer sam primio... Nema me, bukvalno se ni ja ne vidim. Viš mene? Vidim te, ali fora što meni gliče screen, jer sam ultra, brate. Se šrinkova na najmanju moguću veličinu, ono. I okej, ti bar možda jedeš, ja ne mogu ni da jedem, čoveče. Koliko sam se smanjio. Okej, čekajte, ajde probam da givam sebi golden apple, čekajte. Give Luksi golden apple. Čisto da pojedem bar nešto, okej, aj ovako. Da postanem bar malo više, okej, to je to, sad je okej. I ništa, ajde da napravimo ovo posljednje srce. Ovo za posljednje srce ćemo da uzmemo iz kreativa, da napravimo čisto da vidimo kako će to da izgleda. Tako da ljudi, ono što trebamo da uradimo je da uzmemo Dodge Bucket. U stvari uzet ćemo direktno Dodge Heart. Ok, dođe vam iguana. Ok, evo ti, skoči kod mene gore. Ok, popni se samo, evo ti Dodge Heart. Izvoli, iza. I ja ću sad da pojedem ovo. I dobio sam, vratio se na svoju počnu veličinu, nisam vidio šta Dodge Heart radi, samo sekunda. Znači Dodge Heart kaže, press 1 to summon... Ok, ovo ne radi isto. Ok, ne veze, uglavnom, imamo Dodge Heart. Ljudi, nas se želi u ovom videu, ukoliko jeste, obaznosite like, obaznosite subscribe. I gledam uskoro kreće Steve'a Minecraft, a mi se vidimo. I čao. Ćao.